Aj tie brže to málo, mami, tatča nás čutí. Okej. Ajde, brzo. Čutí sa, tá beba sa brzo budí. Ajde, brzo, brzo, brzo. Čakaj. A šta mi radimo opšte? Pa idemo na oni šou. Na Euroviziju? Da. Okej, čekaj, malo da skačem. Sačekaj. Dobro, ajde, dosta, dosta nisi dijete. Dobro. Požuri. Evo nas, ajde, ajde, brže, brže, brže. One, trčim, trčim. One već su pojeni, brzo. Sedi. Okej. Dame i gospodo, danas vi dajete bodove. Ajde, ti. Za koga si navijao? Give that food a banana. Give that food a banana. Ti. Meni je se jedno, glasite za vašu omiljenu pesmu. Ja nemam svoju omiljenu pesmu. Glasajte vi! Dobro. Vi. Konstrakta. Vas dvoje. Za koga ćemo, dragi, da glasamo? Pa... Konstrakta. Okej. Vi. Ne znam. Čekaj, sačekajte malo. Okej, ajde. Dragi, idem ja nešto da vidim. Okej. Ja ću se okrenu... ne osjećam se dobro. Dragi, u pomoć! Ha? Šta je to? O, ne! Ljubavi si, dobro! Brzo u bolnicu! Je tu neko? Neko može da mi pomogne? Morate da idete, gospodine, sami u bolnicu. Hajde. Brzo. Doktore! U pomoć! O, koga neko, te zove? Neko pomogne. Da, šta je bilo? Moja devojka je pala u nesvest ili je umrla, ne znam šta se dešava. Molim vas, pomozite joj nekako. Okej, nema problema. Vi ovde sačekajte. Ali ne mogu tu da čekam, moram da pomognem. Ubiće me njeni roditelji, molim vas, dajte mi da pomognem i recite da je živa. Molim vas, gospodine, molim vas. Vidjet ćemo šta možemo. Mogu ja da budem ovde? Možete. Ljubavi, drž se. Ajmo. Čekajte, znaš šta možete probudi? Biti zdrava. Biti zdrava. Biti. What the heck? O, dobar dan, doktore. Pa kako ste? Šta ću ovde? Sačekajte, moram da vas proverim da li je sve u redu. Ma dobro sam. Moram da vas proverim, gospođe. Koliko vi imate godina? Ja? 13. Droga, ti nemaš 13 godina. Ti imaš 20 godine, juče si napunjala. O, da, zaboravila sam ponekad. Kako se zovete, gospođo? Ja se zovem Lorena. Dušo, ti nisi Lorena, ti si Samantha. A, da. Koliko imamo ukupno prstiju na rukama i na nogama? 30. Dušo, malo broj, 20. Izvinjavam se, gospodine. Imaćemo par problemčića. Vaša duša, vaša devojka, je malo poludala i malo će biti čudno. Morat ćemo da zovemo njene roditelje. Nemojte, molim vas, ubit će me. Morat ćemo da je pozovemo. A sada, idemo da je smestimo. Uši, pucer. Molim vas, gospodje, sedite. Dođite ovamo, pratite me. Gde da sedim? Sad izbrojite do 3. 1, 2, 3. I šta mi desilo? Malo ću smo uspavali. Okej, a sada stavit ćemo in ovde. I šta će desiti? Sad je vodimo. Vodimo je da legne negde. Okej. Ili u laboratoriju, vidjet ćemo. Ajde, idemo pravo, da idemo da li ima tamo laboratorije. Još, idi pravo. Ovo je laboratorija, ostavite ovde i dođite sutra. Ako ne želite da vidite, da je zovete njene roditelje.
Okej. Dolazim, čao! Boj! Nadam se da će sve biti u redu. Sljedećeg dana. Dolazim, dušice. Moram da je vidim. Doktore, i što je desilo, što je desilo? Ona ima nešto vrlo. Šta? Vrlo. To je da je malo luda, treba će joj vremena da se vrati na normalu. Može neki lek? To morate vi da je pomognete da vrati. Ili da... Evo, skuvat ću vam ja lekove, znam da kuvam. Nemoj da kuvaš lekove, bogat molim. Znam poseban lek za to. Ne brinite. Opravo se napravili pivo. Znam. To je urin, nemoj urin! Nemoj pišećku, bože! A ti znaš da mi praviš lekove, a? Znam. E, ovo je samo još malo da promučkamo. Okej, gotov je. Nek joj Bogu pomoći. Aj, baš me interesuje. Evo, ja ću je držati. Samo spava, genije. Dobro jutro. Ha? Već jutro. Pa nisam se ni naspavala. Spavala si 20 sati. Da nije tačno ti, mali. Morat ćemo da uradimo par skenera. I, gde je ona pala u nesvest? Pala je u nesvest na Euroviziji. E sad dođite, idemo da pustimo Euroviziju. I onda će da se vrati u normalu. Koja je namiljena pesma? Biti zdrava. Kreni da pevaš. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti okay. Zdrava. Okej, dobro. Vratila sam se u normalu, sad sam okej. Super, svaka mi čast. Jej. Sad sam normalna. Hajde, dragi. Dobro je. Čekaj, koliko imaš godina? 1,20. Prstiju na nogama i rukama zajedno? 20. A koliko, kako se zoveš? Samantha. Okej, možeš da ideš. Doviđenja. Doviđenja. I drugari, to bi bilo sve za danas. Obavezno lajkujte video, subscribe naš kanal. I trebite na malo zvon support ako želite još neke ovakve epizode. Tako da zdravo! Ćao!